Dobar dan, dobri ljudi. Svakog dana neko novo iskustvo. Bio sam kod srpskog lekara. Ne lekara koji je Srbin, možda i jeste, već lekara u Srbiji. Znači, pošto se navikao na američke lekare, imam isto isti problem kao što sam imao ranije. A to je da mi uđe pesak i sve svašta u uši kad plivam, pošto dosta agresivno plivam po nekakvim plažama i ne znam, mestima gde ima svega svačega u vodi, u jezeru, u peščanim plažama i tako. I znam da mi je to problem i ono što mi treba to je da se dobro ispere uho. I onda kad se dobro ispere, onda da li ostane peska ili ne, znači on može da pogleda da li je pesak još uvek u ušima. Jer kad sam bio u Meksiku i Americi, to isto sam imao i jednostavno nekad se baš zaglavi tamo. I sad, znači ja sam navikao da dođem kod lekara i kažu ok, šta vam je problem, šta imate, pogleda i kaže da li je ostalo peska ili ne znam šta i kaže ovo su vam opcije, možete da uzimate ili ne uzimate antibiotike, možemo ovo da vam isperemo, možete staviti te i te kapi ili ne znam šta. Ovde čovjek jednostavno samo stavio neku vaticu, evo tu mi je još u uhu, stavio u uhu, nije me ni pitao da li hoću taj tretman. I kao dođite sutra da vam promenim lek. I sad iskreno možda ću doći sutra, možda neću, ali ne znam, ja sam navikao da kažu, ej, evo, ovo su vam mogućnosti, ovo, ako ne budete tretirali, najverovatnije će proći za 5-10 dana, mogućnost komplikacije su te i te. Ako uzmete ovaj lek, verovatno će proći ranije, ovo vam je antibiotik za bla bla bla. Znači imate mogućnost da uzimate antibiotike ako se nešto inficiralo. Ako je samo, ne znam, upala ovo bla bla bla, to manje prolazi tako i tako. Ovo vam je za smanjenje upale, za smanjenje bolova, te i te stvari. Znači bukvalno mi nikakve opcije nije dao, nego samo evo ti ovo uvo i dođi sutra. Znači ni ne znam šta mi je u uhu. Bukvalno, nemam pojma. Nije mi lek rekao ni koji lek, ni šta. Nego nešto, eto nešto iz neke tubice. Samo je stavio i tamo tutno. Tako da s jedne strane dobro je to zato što je onako praktično. Ono, dođeš staviti čutku u dupe i ono, dođi sutra da ti izvadim čutku. Ali s druge strane, ako mislite da i vi imate nekog utica ili nekog mišljenja ili nešto, da i vi trebate da učestvujete u tome koji tretman će biti zadat vašem zdravlju ili koji tretman će biti, šta će vam staviti u uho, onda možda bolje da odete kod američkog lekara ili kod meksičkog lekara ili tako. Ali eto, zanimljivo je da, eto, ono, mislim, vas se niko ništa ne pita, ono, eto, ono, došli su kod doktora i bukvalno će vam staviti nešto uvo bez da vas pita, hej, da li hoćete tretman, da li, evo, ja vam prepisujem ovo. Ali dobro, šta je tu, eto, to je razlika između očito lekara u Srbiji i lekara u Americi, mislim ima puno razlika, ali mislim lekar u Americi vam nikad ne bi dao neki tretman za koji vas nije pitao da li uopšte hoćete taj tretman i manje više objasni vam šta i kako i šta će vam stavljati i zašto vam to stavlja i više ste informisani. Ovdje ono kao ono, boli te uvo. Kao da, to se dešava to kad idete na bazen i ima puno hlora. Ja nisam ni bio na bazenu. Ja sam bio u jezerskoj vodi. A može i od jezerske vode.
Nije, nego se radi o tome da sam imao pesak, znam tačno da mislim, jer sam imao ranije taj isti slučaj i da si mi se zavlači, ostaje mi pesak i druge stvari mehanički mi ostane u uhu. Što znači kad se manje više ispere uho da to prođe. Ali ta opcija mi nije ni data, znači nije niko ni pričao sa mnom ko da sam pismen čovjek i ko da sam to imao. Nego ono, eto, to je to, stavi se to u uvo i ovaj... Tako da je ovo dobra škola, u smislu ako budem trebao da idem ovdje kod, ne znam, lekara ili bilo šta, morat ću da nađem neke koji onako pričaju s vama i rade o tretmanu, ono, daju vam mogućnosti izbor različitih tretmana, zato što ne znam, vi uvek imate izbor da li ćete uzimati antibiotike ili ne, recimo. Zato što to nije mala zezancija. Znači, s antibioticima jeste da ćete sprečiti mogućnost upale, odnosno sprečiti mogućnost bakteriološke infekcije ili barem preprečiti, smanjiti verovatnoću, ali zato povećate verovatnoću da ćete tokom života imati problema sa crevima, sa svim i svačim, sa želučenim traktom, sa autoimunim bolestima i postoji razlog zašto se antibiotici ne daju tek tako. I uopšte da vam neko stavi neki, mislim, nisam se bunio zato što pretpostavljam neki manje više melem za uho, ali svašta. Da vam neko stavi nešto, da ono uradi neki tretman i da vas ni ne pita ništa. A dobro, eto, to je razlika između lekara u Srbiji, lekara u, ne znam, Americi i Meksiku. Što, ovdje vas se ništa ne pita jer su navikli, ono, valjda su ljudi navikli, svako ko ima neku vlast, tako da. Ono, vlast kaže ovako, ono, tako se radi. Ono, lekar kaže ovako, tako je doktor rekao, tako se radi. Što, ne kažem da ja na to ne bih pristao, ali mislim, ono, ne treba biti nepismen, mislim, evo, sad je došao moj deda ili bilo ko, znači stavim nešto u uho, ja ni ne znam šta je u mom uhu. Znači, ne znam šta je ušlo u moj organizam, zato što, eto, nešto je doktor stavio, ono, kao, pa, eto. Ajde, dobrodošli u Srbiju, šta reći, Balkan.